Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo kvadratne jednačine. Prvi zadatak, x na kvadrat minus 3 minus 2 koren iz 2 puta x plus 4 minus 3 koren iz 2 daje jednako nuli. Znamo da kvadratna jednačina ima oblik ax na kvadrat plus b puta x plus c je jednako nuli. Što znači da u ovom slučaju nama će a biti jednako 1, dakle to je koeficijent ispred x na kvadrat. B će nam biti, dakle, minus, pa u zagradi 3 minus 2 koren iz 2. A c će nam biti 4 minus 3 korena iz 2. Dakle, vodite račun i o znaku koji je ispred ovog koeficijenta. Formula za kvadratnu jednačinu x1, 2 je jednako, dakle, minus b plus minus kvadratni koren b na kvadrat minus 4ac, pa kroz 2 puta a. U ovom slučaju x1, 2 će biti jednako, pošto imamo minus b, dakle, ovaj minus će se izgubiti, pa ću samo staviti 3 minus 2 koren iz 2. Dakle, minus i minus daje plus, pa nema potrebe za tim više. Plus minus, pošto je sve ovo b na kvadrat, takođe minus, kad stavimo na kvadrat, daje plus, tako da ću samo zapisati 3 minus 2 korena iz 2, pa sve na kvadrat. Imamo minus 4 puta, a nam je 1, c nam je, naravno u okviru zagrade moramo, pošto je ovo neka razlika, 4 minus 3 korena iz 2. Sve to kroz 2 puta 1. X1, 2 će biti jednako, prepisujemo 3 minus 2 korena iz 2, plus minus, sređujemo ovo ispod korena, dakle kvadrat binoma, 3 na kvadrat je 9, pa će biti minus dvostruki prvi puta drugi, 2 puta 3, 6 puta 2, 12 korena iz 2 i plus 2 koren iz 2, pa na kvadrat je 4 puta 2, što je ukupno 8. Dakle, 2 na kvadrat je 4, koren iz 2 je, pa na kvadrat je 2, 2 puta 4 je 8. Pa imamo minus, dakle, 4 puta 1 je 4, dakle, ova jedinica mi i nije bila ni potrebna, pa ćemo odmah množiti 4, dakle, ovu zagradu, 4 puta 4 je 16, ovde minus i minus daju plus, 4 puta 3 je 12, korena iz 2. Kroz 2 puta 1 je 2. X1, 2 će dalje biti jednako. Dakle, sad imamo 3 minus 2 korena iz 2 plus minus kvadratni koren. Dakle, 9 plus 8 je 17, minus 16 je 1. Minus 12 koren iz 2 plus 12 koren iz 2 je 0. Tako da meni uopšte nije bio potreban ovoliki koren. Pa ćemo ovako zapisati, pa kroz 2. Odnosno, x1, 2 će biti jednako, 3 minus 2 korena iz 2, plus minus koren iz 1 je 1, pa kroz 2. I sada ovo rastavljamo na dva rešenja. X1 će biti 3 minus 2 korena iz 2 plus 1, pa kroz 2, a x2 će biti 3 minus 2 korena iz 2 minus 1, pa kroz 2. Za x1 imamo 3 plus 1 je 4 minus 2 korena iz 2 kroz 2. Ovde mogu dvojku da izvučem, pa je to 2 minus koren iz 2 kroz 2. 2 i 2 se skrati i ovde dobijemo da x1 2 minus korena iz 2. Što se tiče x2, 3 minus 1 je 2, pa dobijemo 2 minus 2 korena iz 2 kroz 2. Ovde mogu dvojku da izvučem, ostaje 1 minus koren iz 2, pa kroz 2, 2 i 2 se skrati, x2 je jednako 1 minus koren iz 2. I evo, dobili smo dva rešenja ove kvadratne jednačine. Idemo na sledeći primjer. Dakle, opet treba da odredimo šta je a, šta je b, šta je c. A će biti ispred x na kvadrat, dakle, a je jednako 1 plus koren iz 2. B je ispred x-a, dakle, moramo i ovo minus da prepišemo, 2 puta 1 minus koren iz 2. I c će biti minus 3 koren iz 2 plus 1, dakle, c je ovaj slobodni deo.
Opet ćemo zapisati formulu x1, 2 je jednako, dakle minus b plus minus kvadratni koren b na kvadrat minus 4ac, pa sve to kroz 2 puta a. x1, 2 u našem konkretnom slučaju će biti, opet pošto imamo minus b, ovdje imamo minus, minus i minus daje plus, pa samo pišemo 2 puta u zagradi 1 minus koren iz 2, plus minus kvadratni koren. Također, pošto je na kvadrat, minus nam nije potreban jer znamo da minus i minus daju plus. Tako da samo pišemo, pa ajmo ovako, 2 puta 1 minus koren iz 2, pa i jedno i drugo podignete na kvadrat. Može i sve zajedno u zagradi pa na kvadrat, ali nekako ovako je, kažemo, praktičnije. Minus 4 puta, a nam je, dakle, otvorimo zagradu, 1 plus koren iz 2 puta, c mora također u okviru zagrade, pa plus 1. Dakle, ovako ću spustiti ovaj koren. Kroz 2 puta, dole imamo 1 plus koren iz 2. I sad imamo da je x1, 2 jednako. Ovdje mogu odmah da izmnožim 2 minus 2 korena iz 2 plus minus kvadratni koren. 2 na kvadrat je 4, ovdje odmah radimo kvadrat binoma, to je 1 minus 2 korena iz 2 i bit će plus koren iz 2 na kvadrat je 2. Zatvorimo zagradu, ovdje ću napisati minus 4, pa ću prvo izmnožiti ovo u okviru zagrade. 1 puta minus 3 korena iz 2 je minus 3 korena iz 2. 1 puta 1, dakle plus 1, pa će biti minus koren iz 2 puta koren iz 2 je 2, puta 3, to će biti minus 6 i koren iz 2 puta 1 plus koren iz 2. Zatvorimo zagradu, pa sve to kroz, dole nećemo množiti, pošto je imenilac u pitanju, želim da mi ostane ovako, dakle u obliku proizvoda. Sada idemo x1, 2 je jednako, 2 minus 2 korena iz 2 plus minus kvadratni koren. Četvorka množi, dakle, sve ovo. Mada smo ovdje mogli i 4 da izvučemo ispred zagrade, pa tek onda u okviru zagrade ovo da radimo, ali može i ovako, sve jedno. Dakle, bit će 4 minus 8 koren iz 2 plus 8, ovdje će biti plus 12 koren iz 2 minus 4 plus 24 i minus 4 korena iz 2. Sve to kroz 2 puta 1 plus koren iz 2. X1, 2 jednako. Prepisujemo 2 minus 2 korena iz 2 plus minus, otvaramo koren. Šta ovdje može da se izračuna? Mogu da skratim 4 minus 4 i mogu da saberem 8 i 24, to je 32. Sad imamo minus 8 minus 4 korena iz 2, znači to je minus 12 i plus 12, dakle ovo sve daje nulu pa se sve precrta. Tako da mi ovdje nije trebao ovoliki koren. Sve to kroz 2 puta 1 plus koren iz 2. X1, 2 će biti jednako. Dakle, 2 minus 2 korene iz 2 plus minus 32 mogu da napišem kao 16 puta 2. Kroz 2 puta 1 plus koren iz 2. Pa će x1, 2 biti jednako 2 minus 2 korene iz 2 plus minus 4 puta koren iz 2, kroz 2 puta 1 plus koren iz 2. I sad tražimo x1, x2. Šta može da se uradi kod x1? Dvojku ćemo prepisati, minus 2 plus 4 je plus 2 koren iz 2, pa kroz 2 puta 1 plus koren iz 2. Gore ću izvući dvojku ispred zagrade, ostaje 1 plus koren iz 2, kroz 2 puta 1 plus koren iz 2. Ovo se sve pokrati, što znači da x1 će biti jednako 1. I ostaje mi x2. Opet dvojku prepisujemo. Minus 2 minus 4 je minus 6 korena iz 2. Kroz 2 puta 1 plus koren iz 2. Gore mogu dvojku da izvučem. Pa ću imati 2 puta
1 minus 3 korena iz 2 kroz 2 puta 1 plus koren iz 2. 2 i 2 se skrati i sada ne želimo dole da imamo koren u imeniocu kod konačnog rešenja, pa će ovo da se racionališe. Dakle, 1 plus koren iz 2, pošto imamo plus, mi racionališemo sa minus da bismo dole dobili razliku kvadrata. X2 će biti jednako, dakle 1 na kvadrat minus koren iz 2 pa na kvadrat. A gore imamo, dakle, ovo da izmnožimo. Stavljamo ga u okviru zagrade. X2 će biti jednako, 1 puta 1 je 1, 1 puta minus koren iz 2, minus koren iz 2, minus 3 korena iz 2, i imamo plus 3 puta koren iz 2 puta koren iz 2 je 2. Kroz 1 na kvadrat je 1, 2 na kvadrat je 2. X2 će biti jednako, minus koren iz 2, minus 3 koren iz 2 je minus 4 korena iz 2. 1 imamo plus 3 puta 2 je 6, to je 7. Kroz 1 minus 2 je minus 1. X2 će biti jednako, gore da izvučemo minus ispred zagrade, pa će u zagradi ostati 4 koren iz 2 minus 7 kroz minus 1 i sada ova dva minusa daju plus, tako da je x2 jednako 4 koren iz 2 minus 7. Dakle, prvo rešenje je bilo, da kažemo, lakše. Ne samo što je 1, nego smo brže došli do njega. A drugo rešenje je 4 koren iz 2 minus 7. I to je rešenje ove kvadratne jednačine. To je sve za ovaj video. Pozdrav!